A priča za koju ste me pitali je priča najvećeg grčkog pisca Kazantzakisa 20. veka i meni se izuzetno sviđa. Kažu da je najveći car sveta, kineski car, poželeo najlepšu sliku na svetu. I naravno krene potraga za najboljim slikarom na svetu, kako to već mora biti. Posle nekoliko godina nađen je, doveden pred cara, možeš li ti to? Naravno da mogu, koliko će koštati, ne znam, koliko će trajati, ne znam. U svakom slučaju, posle prve godine, car pita da li je gotovo, ne, nije. Posle druge, ne, nije. Posle treće, ne, nije. Četvrte godine, slika kaže i objavi da je slika konačno gotova. Car dođe da pogleda delo. Kada je otkriveno pred njim, on zausti, slika je božanstvena, zaista. Ta planina kao da je prava, ta voda, pa skoro da čovjek može da uđe u nju, taj čamac na vodi, zaista samo što ne zaplovi. Ptice kao da su žive, zaista je božanstvena slika. Ali izvinite, da li možete da mi kažete zašto je ovo najlepša slika na svetu? Slika slegne ramenima, uđe u čamac na slici i otplovi. Jasno. Recite mi, molim vas, kako ste došli do te priče? Ja sam živjela Atini 4 godine, govorim grčki tečno, tako da volim Kazantzakis prosto. A kome pričate osim ovog jutra nešto gledalca? Kome još pričam? Za sada pričam svojim učenicima, pričat ću malo više na YouTube-u ovih dana. Pričajte, čovjek ima šta da čuje. Dragi Zemunci, pre svega oni koji to niste, ako želite da osetite pravu čar Zemuna, Vila Gardaša, jedna priča o slikarskom stvaralaštvu Jelke Nešković-Dumović. Imate šta da čujete, ali pre svega imate šta da vidite. Ovo večer može da se nazove čarobno, a da nismo patetični, jel? Nismo, naravno. Nismo ni najbolji. Hvala vam puno što ste bili gosti u jutarnji program. A vi ste, mislim, sledeći put pričamo i o Aikidu. Hvala. Hvala vam.